Od Boga je dar biti drugačiji, biti svoj i poseban. Ako si prijatelj, ti ćeš razumeti i takvog me prihvati. Iste na stvari bole, ja smijem se i plačem kao ti. Ne okreći glavu, upoznaj me, kad bude teško pomozi mi. Lako je, lako je otići, zar ne? Lako je, lako je kad ruši se sve i čini se da nema niže. Hrabro je ostati i bori se. Kada smo zajedno, mi možemo sve. Samo pogledaj me i pređi bliže. Proklete beleške. Čekaj, gde mi je Turska? Turska, jo! Halo, mačkice. Pa sad sam ti poslala poruku. Šta je ti frka, a? Nisam raspoložena. Aj, šta se cimaš? Evo, ja ću te odglumim infarkt, tako te prozove. Tako, bre. Vidiš kako je cool kad smo cool, a? Mislim, svašta se tu nešto izdešavalo i zakomplikovalo, ali kapiram da nismo sad neki neprijatelji, a? Nismo neprijatelji. Ali nismo ni prijatelji. Mislim, za sad možemo biti ortaci, ako ništa drugo. Pa, šta bismo drugo mogli da budemo? Pa ko zna, bebili? Ko zna? Aleks, ajmo na čas. Švajcarska je zemlja zapadne Evrope, poznata je po... Samo nemoj da mi spominješ čokoladu i satove. Ajde od početka, koji je glavni grad Švajcarske? Glavni grad je Cirih. Protićeva, ti si sledeća. Vidim da jedva čekaš da podeliš svoje znanje sa nama. Ajde, ajde, šta još znaš o Švajcarskoj, ajde reci. Sigurno tamo imaš rođake. Pa, profesorka, zašto bih ja imao rođake tamo? Ajde, bre, razmileli ste se po celoj Evropi. Pa, moji su svi u Srbiji, ja ne znam na koga mislite. Pa, mislim na ove tvoje Čilimare i Ibrahimoviću. Ja se izvinjam, profesorka, to što sada rekli upravo uopšte nije politički korektno. Ma, nemoj! Ajde ti politički korektna na kartu, lepo. Ti Protićeva si sledeća, nisam te zaboravila, ti Ibrahimović, ajde, jedan na dva. Jedva nešto, jedva. Ajde, Kostićeva, šta čekaš, prozvana si. Politički korektno, šta mi napiča. Ajde, kad si tako demokratski nastrojena, da nam kažeš nešto o toj tvojoj kolevci demokratije. Mislite na Grčku? Ali to niste završili. Pa šta ako nisam? To ima da se zna. Grčka je naša bratska, prijateljska zemlja, pravoslavna. U Grčkoj se nalazi najveća srpska svetinja. Ali, brate, profesorka, Kosovo nije u Grčkoj, mislim. Ama, bre, Srbine, mislim na Hilandar. Ajde, da te čujem. Ajde da te čujem, kaži nešto o Grčkoj. Valjda su te nešto naučili tamo na tom tvom seminaru za mlade lidere. Pa znam nešto. Ovako, Grčka se nalazi u jugoistočnoj Evropi, obuhvata južni deo Balkanskog poluostrva, Atina je glavni grad i još mnogobrojna ostrva. Grčka je pravoslavna zemlja. To si čula od mene. Poznate po turizmu. Turizm. Samo na nerad mislite. Kaži ti šta znaš o geomorfološkim odlikama tla u Grčkoj. Molim, o tom mi ste ni predavali. To te pitam, to ne znaš? Jedinica. Znači, ovo je politički progon.
početku da se žali. Ma, žali se kome hoćeš. Mnogo će to da ti vredi. Evo ti lepo. Ovo neću da piše. Daj mi na kolo. Izvolite, profesorka, hemijsku. Šta je ovo? Šta je omiljena hemijska? Šta je smešno? Ništa nije smešno. Znaš što ti smej, Kostićeva, ti? Ti se smej naročito. Evo tebi jedinica, a dobit ćeš je, boga mi, i za polugođe, pa i za kraj godine, pa ćeš lepo da ponavljaš godinu, Kostićeva, zato što si drska, zato što si bezobrazna, nevaspitana. Aj, polako. Srbine, bre, sam rekla levo. Nisam rekla levo, nego sam rekla desno. Znači, gde ste pošli u levo? Desno tamo. Između prozora, ajde. Tako. Aj ti mala, pazi na to cveće, na mene polo. Koleginice, imate li minut možda? Šta hoćeš? U pitanju je incident sa učenicom iz mog odeljenja. Rekla mi je šta se desilo. Pitala sam je, nije znala. I zato je dobila slabu. Ne valja tu. Daj malo više desno. Još pa uza zid. Još tamo na onu stranu, ajde. Još, na desno. Koleginice, ja već duže vreme dobijam pritužbe na vaš rad i to ne samo od svog odeljenja. Mogu misliti. Pa jedini koga mrze više od mene ovde si ti, bre, Srbine, bre, Arsiću. Ja jesam možda strog, ali barem ocenjujem pošteno. S kojim pravom kažnjavate učenicu iz mog odeljenja? Pitala sam je, nije znala odgovor i ja sam je pošteno ocenila. Zaključili ste jedinicu za kraj i to je po vašem mišljenju pošteno. Arsiću, dobar profesor, već 1. septembra zna ko će na kraju kakvu ocenu da ima. Više ovu dvojicu iz mog odeljenja. Tačno se po obliku glave vidi ko će da ima dvojku, a ko četvorku. I ova mala isto. Doduše, ovde niko nema četvorku od njih. Sad se bavite još i frenologijom, je li tako? Čime? Gospođo, ja zahtevam da ponovo ispitate učenicu Isidoru Kostić i da je onda posle pravednog ispitivanja pravedno ocenite. U suprotnom, poslaću vam inspekciju. Ne dire ništa više. Vidite? Znači, Arsić će sad još više da se naljuti, a onda smo ga ugasili. Eno, Rudine, vidiš kakve probleme praviš, znaš? Polako, tolerancija. Izvini, Isidora, nisam teo da zbog mene nasledaš. Ma, nisi ti kriv. Ali se jedno nisam mogla više da izdržim. Brate, kako možete da ćutite kad se onako ponaša? Pa i da ne ćutimo, ništa ne bismo promenili. A kako znaš kad nismo ni probali? Mislim, stvarno smo ono. Ljudi, Isidora je u pravu, nećemo više da trpimo kijačin zulum. I uostalom, dosta smo vodili računa o tome šta pričamo, jel da, bebo? Ma, šta god da bude, ja odgovaram sledeći čas. Ako iko treba da odgovara, to je kijačaj, do pred zakonom. A Isidora Kostić će se boriti do kraja. Dogovor je sledeći. Dakle, profesorka je shvatila da je prenaglila i hoće sada da ispravi grešku. Do sutra ćeš da naučiš lekciju o Grčkoj. Molim? Ali to nam niste predavali. To sam te pitala, to nisi znala. Ima da te pitam dok ne naučiš. Znate šta, da se ja pitam, vi biste ovog trenutka dobili otkaz. Ja ću sada pozvati inspekciju. Ma nemoj, šta ćeš da im kažeš? Da se đaci žale. Pa normalno da se žale kad neće da uče. Evo ova kuka ne može da nauči lekciju od 6 strana. Nije meni problem 6 strana. Meni ste problem vi, jer ste politički nekorektni. Diskriminišete me iz političkih razloga. To ti je izgovor, zato što si lenja. Izgovaraš se da ne bi učila, eto. E, pa sad ću za Ina celu Grčku da naučim. I bolje što niste predavali, lakše ću sama da naučim. Baš da vidim i to čudo. Ako ova sutra dobije 5, ja dajem otkaz. Čuo? Je li to ozbiljno? Da se kladimo. A ako ne dobije 5? Nastavljam da predajem po starom i ne zoveš nikakvu inspekciju. Ja pristam na opkladu. Molim vas, opklada pod ovim uslovima ne dolazi u obzir, to nije profesionalno. A profesionalno možeš da me napadaš, jel? Ajde, dokaži sad da deca mogu bez mene. Dokaži. Molim vas, to je protiv svih propisa. O etici neću ni da govorim. Profesore, ja sam odličan đak. Ja ću lako sve da naučim 6 strana za 3 sata. Molim vas, dajte mi šansu da probam. Daj ruku. U redu je. U redu je. Nemoj mi bre taj YouTube i to.
Okej su meni oni tamo do 91. druge, dok nisu krenuli s onim izjavama i... I to što kažeš, da sviramo Killerse? Da. Znaš ono od Cure-a? Saturday, Friday, I'm in love. Ne, nemoj mi bre tog našminkanog. Ali bolje bi ti bilo samo da sviraš. Evo, Razna, završili smo. E, možemo sad, idemo na čas. Čukaloviću. Izvolite, Razna. Jesi video onu malu oštrokonđu ovde malo? Jesam, Razena, video sam i znači, devika je katastrofa. Još kad sam čuo kako razgovara sa vama, pa došlo mi je da još šamarim. Nemoj slučajno da si to uradio. Upravo ste, Razna, deviku ne bi ni cvetom udario. Mukni i slušaj šta ti pričam. Da je nađeš da budeš sa njom sve vreme i da joj ne daš da uči. Ti mala slobodna si ovdje. Ženja, Razena. Jesi čuo šta sam rekao? Čuo sam, Razena, ali ja tu deviku jedva poznajem. Upoznaćeš. Neka ti ispriča nešto o toj njenoj politici, pita onako nešto. Nek misli da ti se sviđa. Znam, Razna, ali to nije realno. Devika nije moj tip, još smara s tom politikom i tim protestima. A samo napiš, razumiješ i sve kur. Pa to je dobro. Ama, Srbine, radi šta hoćeš, samo uradi. A ti, aj piši ovde, tvoj mobilni. Što ja? Zato što ćeš ti da budeš oficir za vezu. E, tako, ajde. Sad ste slobodni, voljno. I pazite, ako ova mala bude išta znala o Grčkoj sutra, vi ćete da budete na maturi do kraja života, pa vi gledajte šta ćete. Ajde. Doviđenja. Doviđenja. Daj, Čuki, neće valjda stvarno da se cimaš tom dinku. Ajmo nekde, ajde blejmo kod tebe na gajte. Ja ne mogu, bre. Moram se smaram s njom. E, ajde, pali, ja, za šta je rekla Razina? Kako imam napravljeno, treba padnim godinu. Dobro, ako tu godinu da se petlaš s tom klinkom, a... Jelena, bre, pa... Ma prebrži te celom školom, a počet ću od... Mireta. Ma, znak, zašto je ne bih teo? Ma ne bih te, bre, ni bejsbol palicom te ne bih teo. Zvori me kad udrbiješ tu jadnicu. Pa jeco, pa... Sad pričajte, ne bi se šlogira. Ovaj će da bleji, ovaj će da pali. Ako da blejiš na gajbi, da si rekla bar na stalu, pa da te razume, čovek. Ajde, ubi me što ne znam da pevam. Od ovoga ti je propao glas. Ja sam ti bar došla na probu. Dobar dan, profesorka. Ćao, ćao. Dobar dan, profesorka. Nemojte da mislite da sam ja pobegla s časa. Ja samo sam... Nisam mogla da dođem, pa sam... Je li tebi pre, Dejan? Da, idem u četvrtu, pet. Malo opuštena, bre. Je li Dejan tu negde? Mislite, Deki, a? Aha, pa ovaj, bio je tu Deki, bio je. Bio je tu Deki jutros, ja ga sad menjam. A gde je? Mislim, poslednji put kad smo se videli, nešto imao neku frku, pa je morao da ode. Mislim, otišao je, pa se ne javlja na mobilni, a ja, ovaj... Ne, mi smo se sreli u prolazu, ne, mi mojšli se nešto, a onda je nešto morao da ide neka frka, ja sad ne znam šta je, a gde je? Pa, ovaj, ja stvarno ne znam kada ste se vi to poslednji put. Mi mojšli, ali majka nam je u bolnici, pa smo se sad malo oko toga. Stvarno? Ja, što mi žao. Nešto ozbiljno? Ma ne, nije biće to okej. Okay. Tek je tamo, dežuram sad. Super, super, cool. Mislim, mnogo mi žao zbog tvoje majke. Pozdravi Deki, okej? Okay? Ništa, četvrto? Pet. Super, cool. Vidimo se u školi, okej? Okay? Ćao, ćao. Doviđenja. Pozdravit ću. Jaj, sunce. Ej, bre, ajde da je... U šemi su 100%. Da. Kao mi mojšli smo se. Nemoj da se ne diraš, bre, ajde, sad ćemo da dođu. Pali mi čeras pa rekao da ti se javi. Mislim, kapiram da smo sad ortaci, a? Aleksa! Šta je, vidiš da pričam s devojkom? Pa kako i da ne pričaš sa zvezdom šou, amatera? E, Lara, nismo zvezda, osvojili smo samo treće mesto. Još jadnije. A mi smo bar nešto osvojili. Izvinimo. A nismo zvale mamice da sabotiraju vaš nastup. Ja ne znam o čemu vi pričate.
Aleksa, o čemu one pričaju? Da, o čemu one pričaju? Šta je ovo? Ne gledaš, otkud ja znam. Ajmo kući. Ajde, ću te voditi. Ajde, Greci. Znači, ne verujem. Devojko, ovaj dečko... Šta? Se loži na tebe. E, Viktorija, molim te, znači, boli me glava i... Nemoj sad da mi to unosiš još u glavu. Ajmo, mačkice. Ajde. Zeko, nemoj da se brineš toliko. Pa biće sve u redu. Ma daj, Zeko. Pa znaš da uvek možeš da se osloniš i na moje i na mene. Evo, moja mama može da ti nabavi i lekove koji se teško nalaze. Bebo, ne moraš da pričaš sa mnom samo zato što mi je Keva u bolnici. Anja, ajde da odnesem ovo na oni sto. Anja. Zeko. Što si stalno takav? A ti si meni i dalje drug. Brinu me tvoji problemi. Vidim kako sam ti drug. Ne pričaš sa mnom od valjava. Nisi mi čak ni objasnila zašto. Pa zato što nisam htela da napravim razdor u celom društvu. Kakav razdor? O čemu pričaš? Zeko, ne pravi se lud, molim te. Ljuta sam. Dobro znam da si ti ucenio Aleksu da mi više ne prilazi. Ja, čekaj, to ti je on rekao. Skot jedan. A šta kao nije istina? Pa... Zeko, više nemoj, molim te da mi se mešaš u život. Šta tebe briga šta ja radim s Aleksom ili s bilo kim? Vidiš, briga me, bre. Briga me. Malo pre si rekla da sam ti drugi, ja sam kao tvoj drug osetio dužnost da te zaštitim od tog kretena. Ja nisam ni luda ni glupa da ti mene štitiš. I sledeći put gledaj svoja posla. Što se dešava s tobom? Ne mogu da te prepoznam uopšte. Promenila si se. Menjaš se iz dana u dan nagore. To više nije ona beba koja mi je dala nadimak. Zeka. Ali, Zeko, tad smo bili deca. Pa možda je bilo bolje kad smo bili deca. Pa evo, vraćam ti. Viktorija, Zeka mi je i dao nadimak beba. Ćao. Ćao. Nešta, bio sam u zbornici kad si pičala ono s kječom. Šta hoćeš? Pa ja hoću malo da se naš učlanim u neku političku stranku, da se politički deganžiram. I... Znaš, angažuješ. Pa to. Pazi, ja znam, ti si prava osoba koju treba da pitam za to, jel? I... Pa sam ono mislio tebe da upitam oko tog pitanja. Pazi, ja sam prava osoba za to, ali ja sad stvarno nemam vremena ti pomažem. Žao, ćao. Pa šta znači, ti idem u BMW, a? BMW? Ne, ovaj BMW, ni slučajno. Pa ću ti pomoći. Aha. Ne mogu ovde, razumiješ? Moram u neko drugo mesto. Ovde si do me uši. A, dobro, dajte da odemo negdje na neko intimnije mesto. Mislim, u Fička i to. Fička. Ćao. Zdravo, Isidora. Slušaj, imam jedan konstruktivan predlog za tebe. Ostavi to. Slušaj. Da mi, mislim, lepo tebi pomognemo da ti naučiš tu geografiju, da dobiješ neku
5 minus, recimo, i onda lepo da mi dobijemo plusiće kod kijače i svi smo zadovoljni, a? Što bi rekla moja baka, i vuk sit i ovce na broju. Šta je bre vama? Šta mi misli da ja ne mogu naučim sama grčku? Šta ne, razum sam glupa. Uf, izvini, ti si sad kao neki solista, kao ti možeš sve lom, salmon. Ma, samo ona nek solira, Jovana, pa posle kad ti zafali 0,2 za prosek, ima da nas moliš da oformimo grupnjak samo za tebe. Molim? Bludnica na šta misli, ja mislim na grupno učenje, a ti na šta misliš, sramota? Bludna devojko jedna, mi sad idemo na hortikulturu koju ti možeš samo da sanjaš. Budite pozdravljeni. Nego, gde smo ostali? Bitno je da se učeću sanku. Gospodice Kostić, oprostite samo na kratko, molim se. Vrati se. Vidite, ja sam se založio za vas. I još uvek ne mogu da verujem da sam to uradio, ali kladio sam se na vas. Zato vas molim da sutrašnje odgovaranje uzmete najozbiljnije i da prihvatite pomoć vaših kolega. O čemu se radi? Šta, nemate poverenja u mene? Ja nisam 5-0 zato što sam politički angažovana stalno. Isidora, ovo nema veze sa ocenama. Upravo. Znate kako, uz dužno poštovanje razredni, ja zaista moram da idem. Ne mogu više da gubim vreme s vama. Doviđenja. E, pa gde ćeš? Nismo završili, ali smo nas prekinuli. To, gde smo nastali interakcije, interrogacije, a? Ma, integracije, bre. Gogol. Izvini, samo te pitam nešto. Da li je tebi izvam kao neka glupača? Pa ne bi je pitao za save da mislim da je glupa. Pa ne bi te pitao za save da mislim da si paglo, e. Nego, ajmo fička, a? Ajde, mi ispričaš sve lepo. Šta radi on gore? Mamu, idemo fička, a? Šta kaže? Ej, čuti! Pa čekaj mene, ej! Pa nemoj bez... Pa ne možeš bez mene! Stani, bre! Razredni, šta ćemo sad? Ovaj tip je kijačin. Znate kako, ako vam nije problem... Idite i pratite ih. A šta ako oni uđu u taksi, recimo? Ne znam da sam puno novac. Razredni, šalio sam se, pobeći će nam, odasmo mi. Ajde, pratite ih. Izvinjam. Doviđenja. Sad kad si mi tako sve lepo objasnila, mislim... Sam mi se mnogo jasnije, znaš, jasno je da u toj tvoj priči ima nekih nejasnoća, ali to možeš nekako dodatno da mi pojasniš. Tebi je jasno, uzrečica. Pa jasno, mislim, na šta, tako kupujem vreme kad sam na odgovaranju ili tako. Pa nije ti valjda sa mnom ko na odgovaranju. Pa malo, znaš, ti si tako pametna. Nego reci mi... ekonomskoj brizi. Misliš na ekonomsku krizu? To, sekaj to, da. Pa pazi, kod nas svi političari kunu da im je to na prvom mestu, razumeš, ali mi smo specifična zemlja i to zaista... Pazi, ja lično ne volim nijednu našu stranku. Prosto moji ne glasi u godinu, razumeš? Idi do nje. Pa o čemu pričaš ti? Ajde, znaš ti vrlo dobro. Poslušajte te Tamaru i idi. Ne mogu da te gledam više tako... takvog. Šta sad treba trčim tamo kod nje kod nekog učenice? Si ti čula uopšte kako me malo prije otkačila? Ma pusti to, ko se bije, taj se voli. Ajde, idi tamo, budi cool. Da vidiš šta probušta. Ajde, ne vredi ti da glumiš, znam da želiš. Slušaj, Zeko, daj mi... Tamara? Ćao. Šta je bilo, bolji bakšiš od konobarisanja nego od svirke, a? A reci da nisam bolji prizor od braće. Gde ste, devojke, šta ima? Mogu malo kod vas, a? Gde si, Zeko? A evo me. Šta ima kod tebe? A, pa ništa, mislim, znaš kako. Žena, deca, posao, kuća. kako napreduju probe? Brzinom ranjenog puža. Samo Zeka i ja dolazimo na probe.
Pa pustite ostale članove, ako ste ti i Zeka inspirisani da svirate, furate svoj fazon i to je to. Ako je depresija inspirativna... A što si ti depresivna? A jesi ti došao ovde da posetiš Zeku ili da uzmeš nešto? Da, daj mi 3 soka. Koje? Pa proizvodnje. Idem da napojim tajnu službu. Ajde, ajde, pružaj. Ćao. Ćao. Amara, slušaj. To, demokratsko, to. Ej, ali pazi, da ipak vodi računa o nacionalnim interesima. To je dosta važno, znaš? Okej, okay, okej, okay. Ej, izvini, moram samo do CV-a, znači vraćam se za minutu, okej? Okay. Ćao, Lisi. Drugarica. Slušaj, zar ne misliš da je malo kasno da budeš ovde u kafiću ako sutra tebe doš govoraš kod kijača, a? Šta je bre s tobom? Vi to mene uhodite, ne razumem. Arsić vas poslao, da? Pričaj o ekonomskoj... Dobro, tu si pričao o ekonomskoj krizi. Mm, a ja mislila ti borac za ljudska prava. Mislila sam osnivač školskog parlamenta, predsednik odeljenja. Jasno, pa tebi to jasno uzrečica, a? Vidi, pojenta treba da odeš kući, a ne da sediš ovde s nekim džiberom i gubiš vreme. Pa pazi kako, Tiko, taj džiber me sluša i moje reči dopiru do njegove glave. Što i doprila moj tezi da je rehabilitacija moguća, da sam potrebna edukacija. Dobro, ti ga edukuj sutra, malo. Idi kući i naspavi se, sutra moraš da ustaneš rano, nije Kijača predavala lekciju koju moraš da naučiš, imaš puno. Sad kreni malo na ove evropske integracije, znaš, to ti je super, svi se lože na to, to je sad in, kapiraš? Koja bre integracija, čovječe, znači ribe smorila, samo spalit ću se ako bi vam slušaš jedan sekund. Vidi, da sam ja na tvom mestu, znao bi šta treba da radim, znaš, nego imam tu frku. Frku od riba, a? Pa to, slušaj, ti kreni malo da je muvaš, priđi joj malo, poljubi je malo za koleno, znaš šta je Kijača rekla, uradi sve samo da ništa ne zna sutra na odgovaranju. Znam, ništa, morat ću počnem da je muvam, ali nemoj da si rekao Jeleni. Ajde, znači. Kijače. Halo? Da, Razina. Evo, da, radimo, tu smo u kafiću s njom. Dobro, neke držiš što duže. Da, da. Pa normalno, pomaži mu. To ti je zadatak da mu pomažeš. Zamajavajte. Da. Dobro, doma, sve je u redu, sve je pod kontrolom, a da, nema problema, ništa. Da. Ako bude učila noćas i sutra prepodne, neće znati ni kako se zove, a kamoli šta je učila. Ako vam treba, ja ću vam poslati para u kafić, ajde. Ajde, sad moram da idem, ajde. Ajde, da. Dobro. Dobro, doviđenja, doviđenja. Ajde. Dakle, koleginice, mene od vas više ništa ne može iznenaditi. Molim? Ne mogu da verujem da ometate sopstvenu učenicu da nauči lekciju. Ja nikog ne ometam. Ja imam sad neka svoja posla. A vi ste taj koji koristi svoju učenicu da bi se rešio mene. Sami ste predložili tu opkladu, ja sam bio protiv nje. Ali posle ovoga, gospođo, ako devojka sutra nauči za 5, a vi ne date otkaz, ja vam obećavam da ću zaista pozvati inspekciju. Neće naučiti. Naučit ću. Meni treba sat posle. Mm-hmm. Sasvim dobro. Mm-hmm. Pa prvo bilo 3, pa 2, sad sat. Na kraju će biti 15 minuta, jeli? Alo, sestro, sela si mi na mesto. Izvini, molim te, pošto nisam znala da je tvoje mesto. Ništa. Brate! Nego... Gde smo ono stali? Levo, desno, Evropa, istok, zapad i to, a? Nisi mi rekao... Kakav je tvoj stav po pitanju ženskih prava? Kakva ženska prava, bre, kakav... Što? Pa, upravo si pokazuje na veliko nepoštovanje prema devojci. A to, ma ne, nije to nepoštovanje. Nije to nepoštovanje. Pazi, ja kapiram da su muškarci i žene ravnopravni, jel? E sad, ja bi nju vredio ako bi se ja drugačije ponašao samo zato što je na cup. Mislim, riba, žensko, učenica. Ova riba je potpuno pukla.
čuj mene. Izgleda je glupost zarazna. Isidora je potpuni imbecil. Znaš li šta je rekla? Šta? Ona je utripovana da može da rehabilituje i edukuje domaću životi. A nije on baš na tom nivou. Brate, šta ćemo sad raditi? Stefane! A da zovemo onu njegovu ribu, Džukiju, kako se zove ona, Jelena? Domaća. Bravo, nju! Ti si potpuni car, Stefane! Jeni! Ali kako da je zovemo? Odakle nam broj? Kad? Džukije, telefon. Nema, Učimo tu celinu. Čekaj. Zavisi od nas. Kako to? Čekaj, sam uključila ovo? Odlično, drži, slikaj, brzo. Jao, ruke na kolonu, evo ga. Gde ste ribe? E, Zeko, ajde budi od koristi i sipaj mi jedno pivo, a? I šta ribe piju? Tako bi ga tuko... Spunio! Da neki glas prođe, razumeš, ispod. Onda mi prosto probedi stranka koja možda i... Da, mi to ništa nije jasno, to politika i to mislim. Gde si, bebo? Ćao. Zar ti nisi otišao kući? Pa otišao sam da se presvučam. Pa ne mogu ceo dan ko neki ljaksa u jednoj tistoj odeći. Falio bi ga. Pa razbi ga. Potutite se i lepo završite s tim. Ja reći što sam uzeti džemper. Baš je lepo. 200 euro u knizu. Jao, eno ga. Strahinja Ilić. Ko? Strahinja Ilić. Strahinja Ilić. Ko je pre Strahinja Ilić ovdje? Vaterpolista. Da sad ne objašnjavam. Ćao! E, čao. Daćeš mi nes i sok neki. Legaziran, nije bitno. Mi nismo. Ja sam Anja. Ja sam Strahinja. Znam. Anja. Je li Slovan? Anja. Jeste. Idem ja prazno. Aleksa, sedi se. Morat ću ja na vaterpolo. Izvini, stvarno. Anja voli malo tako da se zanima za sport. Dobro, ima nas razne. Sad ih ostavile drugarice, same. Da. Ali nekako su mi danas sve ribe iste, nemam pojma. Ali dobro, jedna nije. Koja? Pa ti, bebo. Ti si nekako posebna, ti imaš nešto što nijedna devojka nema. Jer sad on nju pita da idu u bioskop. Kako to znaš kad mene poznaješ? Sad ona njega pita... Aleksa, šta ćemo da gledamo? Dobro, poznaćemo se pa. Šta ćemo da se poznamo? I Banjo je odgovara... Ja znam šta ću ja da gledam. Ha, ha, ha. Tripuješ se, čoveče. E, a kad sam bio u Švici kod Ćaleta, lik mi 2-3 kile dnevno donosio čokolada neki. Ovo, šta sam tada da te pitam još. Koliko dugo se ti baviš vaterpolom? Pa, dosta dugo. Dosta dugo, jel da? Još kao mali. S nekim bademima, pa lešnicima, pa... Bog zna kakvi su sve ono dodaci. Ja sam se ubio svaki dan tamo. A ja baš obožavam čokolade. Ma nijedna čokolada nije slađa od tebe, verujem. A kad si bio mali jezik, kao mali bio tako razvijen i to? Pa nisam. Nisam? Tako razvijen. Anja? Nisam. Da, možda... Tad su te devojčice tako ovaj... Gledaj, Pipi. Pipi. A? Pa si jak. A, Pipri. Eno, ili ja sad tripujem, ili ono ja tripujem. Šta ona ima njega da pipka? Evo, samo što je na obali na sto. Znaš kako, neozbiljan sam. Nisi. Jesam. Mislio smo da se uozbiljim. Da uzmem neki posao da učim nešto, da šljakam. Ja znam, Ćale ima nešto u slobodnoj firmi, pa sam mislio kod njega. A gde to, u Švajcarskoj? Ma, u Švici, da. Mogu te vodim u Švicu posle. Ma. Da, pazi, ono, uzmem, učim neki posao. Imam svoj džeparac, kupim sebi kola. Voli me ovo. Prebiću ga, prebi. Pa, ako ga prebiješ, možda joj dođe do glave da joj se sviđaš. Ja, pa ovo je moja drugarica Viki.
Vika, ovo je strahinja. Viktorija. Viktorija? Viktorija, jes, Viki, jes. Ja bi se morao da idem, znaš. Ma ne, neka, ja idem. Da, tako vi je. Ona mora da ide pa stani. Samo još nešto da te pitam. Viš, mogu bi ovaj kafić da kupim? Prekini da me teraš da prebijem budalu. A ti prekini da pretiš da ćeš da ga prebiješ. Samo luzeri prete u prazno. Zeko? Ma ja sam luzer u svakom slučaju. E, Zele! E, bi ti radio za mene kad bi ja kupio ovaj kafić? Ti ja budem gazda, a? Šta, pa imao bi i topli obrok, šta? I onako se smršao. Oj, ajde sa mnom na trenutak da popričam da ti nešto, a? Hoćeš? Dođi, dođi, ajde. Čekaj, šta će? Ajde, ajde. Anja je smorila udavi dečka čoveče. Meni nije jasno, kako ti, tebi nije jasno, a sve sam ti objasnila. Pa ne mislim, nije mi jasno, ne znam. Mene politika zanima, ali me izbunjuje, mislim, isto mi s tobom. Šta, otkud sad to žene kao evropske integracije i tako to, politika, mislim. Zna se zašto je žena za kuću i to, mislim. Stvarno... Molim. Pa ja idem, nešto. Ne, čekaj, čekaj! Šta ti imaš meni da pričaš, ne kapiram? Sve sam videla, Skote jedan. Jelena bre, pa Kijača mi rekla... Ma kako da ne, Kijača ti je rekla? Ju, Kijača, ja... Ti fuksu da ćutiš, tebe ću tek da razbijem. E, ala bre, sklonim tu ruku, nisam te ja krio što si je dečko bolid. Čuki, ako odmah ne kreneš sa mnom, ja ne znam šta će da ti uradi Kijača, ali ja ću da ti uradim nešto mnogo gore. Jer se sećaš možda mora prošle godine. Sećaš se kupu. Polazi. Ode glavice, nema veze. Polazi! Nema veze. To? Evo. Kupi tata novu. Ko si ti drukara i smrad, bre? Ne mogu da verujem da si rekao bebi za dogo. Ako budeš kupio ovaj kafić, lično ću da ga zapalim. Ma, nemoj. Aj, si vidio šta radim bebi, a? Petlera si privodim na gajbu. Aleksa! Zeku! Rakić! Vuković! Pa razredni, ja sam morao da se branim, prvi me je zabao. Zaslužio si jače. Sreća vaša da se to nije dogodilo u školi. Ali od sad vas ima mnogo. Razredni, treba mi vaša pomoć. Znam da vam treba moja pomoć. Nego gde su ti Kijačini agenti? Ma, duga priča. Uostalom, sad više nema vremena, nemam kada da naučim. Neću sutra dobiti 5. Šta da radim? Razredni, ako ja smem da predložim, znam kako da se u tim situacijama, mislim, izvučem, mol. Znate kako da neko ko nije naučio dobije 5? Da, znam. A što vi onda nemate sve petice? Ja nisam varalica, ali to znam teoretski. Pa dobro, recite. Ali da vi zaboravite na ovaj incident, mali. Od malo pre, a? Razmislit ću kad čujem. E, pa dobro. Onda ovako. A ne mogu da stojimo? Nisu imali uopšte razloga da se... Aj, priče. E, gde si, Nale? E, ćao, je ćao. Gde si, Mire, Čukiš, radite. Šta se desilo ovde? Otkud toliko ljudi? Ma, neki likovi se potukli. Ozbiljno? E, jer znaš ko je on i dečko tamo? Pa to ti je Zeka, ovaj mali, ne znaš škole. On ti je zna... Ajde, ide dole, sačekaj me, a? Ali ja napadam. Otišao si. Ajde, ponesi ovaj kaput kad već ideš. On ima onu slatku burazera što je Šanki rodi. A, to im je porodično, a? Ali mislim da je u šemi sa onom rockerkom iz 4. 5. Imaju neki bend. S Tamarom. On je stvarno s Tamarom. Ma, šatro. Jo. E, ajmo na žurku neku. Sad? A, ima u kraju neka žurka. Ajde, ekstra. Dobro, dobro. Ajde sada... to si sve naučila za jedan dan, ne mogu da ve... Reci mi ovako, nabroj mi sve plaže u Grčkoj redom.
Molim vas, koleginice, pitanje je sasvim irelevantno, drugo nema ga u udžbeniku. Dobro, bre, Srbine, bre, ajde, ajde reci mi sve što znaš o poluostrovu Halkidiki i nabroj mi sve manastire na Svetoj Gori. Manastiri na Svetoj Gori. Ovo nisu manastiri. Kada smo već kod Grčke, razredni javili su mi da sam izabrana za počasnog predsednika mladih lidera. Tako da ću se ja uputiti na dvomesečni put u kolevku demokratije. Pa vi toliko dobro poznajete tu zemlju da možete slobodno da aplicirate i za neko više mesto u Atini. Sve si to naučila za jedan dan. Nekome za ovo treba godina dana. Šta sad, ja tebi treba da dam pet, ne dolazi u obzir. Ja sam... Dobar, profesor, ne mogu ja da dam otkaz. Koleginice! Bože, ubila sam je. Seminar za mlade lidele, lider. Izvinjavam se. Konstantinopolj. Petre, tamo gledam posle. Zašto glumiš to? Ti, Zeka, svoj... Zbunio sam se, izvini. Posetila sam. Pa vi toliko poznajete tu zemlju. Idi do nje. Mogu se smiriti. Ej, evo je sve. U džep. Da, u džep. Izvijem se. Još možda, posle pet. Daži A ti, Tiko, pokazuj mi! Ne, zavrzite se. Brizi. Mara? Šta je bilo, bolje bakšiš od konobarisanja nego od, izvinjavam se, konobarisanja? Lile. Daj, bre, Seko, vidjet se kao on ide leće, mogla. Tiko! Dođi, dođi. O, zdrav, profesor. Ej, ali dok ti što si kreš, ne? Izvinjavam se. Znači, Lazo, lupit ću te ovako i onda ću ti da se okrenu. Ajde, kad si tako demokratski nastrojena, da nam kažeš nešto o toj tvoj koru. Dobro, ja.